Gospodine Nikoliću, ova serija presinga koju radimo pokazala je i pokazuje da je Pirot u ovoj godini ostvario izuzetne rezultate, kako sam ja u šali, ali više u zbilji, rekao gradonačelniku da je on državni prvak, s obzirom na to kako se kotira u Srbiji, a da je Pirot takođe među najboljima u Srbiji s obzirom na brojne rezultate koje je postigao. Kada govorimo o tim rezultatima, i ona i svi oni koji se razumeju u život ovde na našem prostoru ističu izuzetno uspešne rezultate javnih preduzeća. Malo je gradova u Srbiji, o tome smo vi i ja često govorili, koji su ostvarili, koji imaju takve javne preduzeća koja su postigla takve rezultate. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, kao i toplana, je osim brojnih poslova koje je završio tokom godine, nastavio da radi jedan veliki projekat sa KFE koji ga izdvaja i karakteriše po pristupu i ozbiljnosti. Na samom početku ću vas zamoliti da onako generalno, za 2016. smo rekli da je najbolja Pirotska, Boban Tolić je rekao najbolja za komunalac, Neša Đorđević je rekao najbolja za sportski centar. Šta ćete vi kazati? Bane Kostić je rekao najbolja za direkciju. Pa ja ne bih upotrebio reč najbolja, ali ako kažemo najbolja, ostavljamo malo prostora za neke sledeće godine. Svaka godina mora da bude bolja nego prethodna. Znači, evo, godinama, 12 godina se već trudimo da budemo bolji, svaki put bolji nego što smo bili u nekom periodu, znači 2015. 2014. godine. Da bi bili bolji, moramo da imamo stalne investicije, moramo da radimo na sebi, moramo da radimo na organizaciji, moramo da radimo na odnosu prema potrošačima. Znači, mnogo aspekata je ovde koji treba da se uzme u obzir kada govorimo o poslovanju javnog preduzeća. Ovo što ste vi u uvodu rekli, nema mnogo gradova, opština u Srbiji koji su poput Pirota, ja bih se svako usudio da kažem da nema nijednog. Po mnogo čemu. Znači, po stabilnosti u politici, po poslovanju javnih preduzeća, po stabilnosti budžeta naše lokalne samouprave. Znači, bilo koji parametar da se uzme, mislim da mi ispunjavamo sve evropske kriterijume ili bilo kakve koje neko hoće da nam nametne i mislim da smo po mnogo čemu stvarno najbolji. Ova kuća je deo, vi kao prvi čovek ove kuće, deo sveukupne politike naše Pirotske koja je bila uspešna. Hoću da istaknem to da ste timski delovali, da ste se dogovarali na koju ćete stranu. Upravo tako, ovo je, kažem, na kraju krajeva posledica i nedugoročno dobre politike poslovne, kako lokalne samouprave, tako i svih javnih preduzeća. Ako imate loše, jedno dobro javno preduzeće, ostalo loše ili loše stanje u lokalnoj samoupravi, onda to nije to. Znači, ovde je očigledno da se radilo timski, da smo se dogovarali, da imamo jednu ispravnu politiku koju vodimo godinama i naravno sve je to dalo rezultate. Kažem, rezultat da sva javna preduzeća posluju naravno pozitivno, da imaju mnogo investicija, da na kraju krajeva sve to se vidi na terenu, znači, sve te investicije naši građani mogu da vide, nije to prazna priča kao što je to kod drugih. Ne bih, kažem, da se poredimo sa drugima, ali sva ostala javna preduzeća u Srbiji pre svega imaju egzistencijalne probleme. Ne primaju platu, nemaju para za investicije, nema ulaganja. Na kraju krajeva, čak i ako jednog dana neki novac kod njih dođe, oni ne mogu da nadoknade ovo vreme koje je proteklo. Znači, treba još mnogo vremena da rade da bi, kažem, došli na neki nivo. Meni je drago, kažem, da sam na neki način deo ove priče ili ove ekipe i eto da radimo u jednom gradu koji je poprilično uređen. Čini mi se da nekada ovde u Pirotu nismo svesni šta sve koliko vredimo. Koliko vredimo. U situaciji sam da veoma često se viđam sa drugim direktorima vodovoda, komunalnih preduzeća, pa ljudi nam često čak i zavide ili uglavnom kažu, ma lako je vama u Pirotu, vi ste dobri, vi dobro poslujete. Pa nije to lako. Trebalo je mnogo truda i mnogo odricanja i mnogo energije da bi došli do tog nekog stadijuma, ali eto, drago mi je, bolje znači da nam zavide nego da nam žele. Ajmo najpre, vaše javno preduzeće ne dobija sredstva iz budžeta. Vi se borite da tako kažem sami, odnosno stvarate dohodak. Pa ću vas zamoliti najpre da te cifre neke kažemo. Koliko su prihodi, rashodi, ostatak i tako dalje. Pa ono što je
Naravno, osnovno uspeli smo da iz neke naplate vode ne samo da možemo da funkcionišemo, da pokrivamo kvarove, nego i da imamo značajne investicije. Znači, sve te investicije su iz godine u godinu rasle da bi u 2016. godini naš plan bio 56 miliona, a ostvarenje će biti nešto preko 72 miliona. Znači, tu je deo sredstava KFE-a, ali i sobstvenih sredstava javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Znači, ako govorimo na nekom godišnjem nivou, negde oko 230 miliona je prihod. Obično je, kažem, ta neka dobit 2 do 3 miliona godišnje. U 2016. godini, zbog nekih računovodstvenih propisa, će taj iznos biti značajno veći, znači nešto preko 20 miliona dobiti u 2016. godini. Mnogi će to reći, eto, to je možda najbolje finansijski gledano godina, ali ja to tako ne posmatram, znači javna preduzeća ne treba da iskazuju veliku dobit, sve što ostane mora da ide u investiciji, mi ćemo se truditi, znači, da i sledeće godine tu dobit koju prenesemo da upotrebimo za nove investicije. Znači, pomenuli smo neke cifre, 234 miliona dobit, 230 miliona rashodi, to su otprilike neke cifre oko kojih se ovaj godinama vrti naša priča. I naravno, neizostavno je da spomenemo procenat naplate od nekih od 92 do 95%, jer bez toga svakako ne bismo mogli da funkcionišemo. E sad, treba i to reći, to je u ekonomiji veoma jasno, sa manje radnika napravili ste dobar dohodak. S obzirom na zabranu zapošljavanja, vi radite sa manje od planiranog broja radnika. Ono što mi u naš plan imamo već godinama i to nismo menjali, to je 103 radnika u stalnom radnom odnosu, pa smo imali još nekih 12 do 15 radnika sezonskih, kažemo, u toj sezoni građevinskoj. Nažalost, sad imamo mnogo, mnogo manje radnika, 99 radnika ukupno, čak nismo mogli da koristimo sezonske radnike i sad smo već došli u situaciju da nam je teško da sve ove investicije koje su sve veće i veće da ostvarimo, da ne pomenem da je tu broj sela koji u našem sistemu svake godine sve veći i veći, što iziskuje opet angažovanje radne snage. Nažalost, kažem, jedan nekritički odnos kada su propisi oko zapošljavanja u ovom slučaju pogađaju ne samo vodovod, nego i ostale javna preduzeća. Nama bi trebalo najmanje 5 do 6 radnika u ovom trenutku, govorimo o nekom minimumu, a tokom sezone i desetak fizičkih radnika za ostvarenje naših plana. E sad, ja ću da razdvojim KFE jedno, to radite već nekoliko godina, o tome ćemo posebno, a posebno onim drugim poslovima koji nisu bili KFE, a koji su bili veoma značajni. Tu su sela, tu je kanalizacija, tu su mnoge druge aktivnosti, pa ajmo najprej o njima. Možemo da se vratimo malo na, znači, evo, na godinu koja je praktično već za nama. Tu godinu, čini mi se, obeležili su dve stvari. Tačnu neku liniju i podijelu između KFE-a i sobstvenih investicija ne pravimo, kažem, na kraju se to nakupi nekih 56 miliona investicija, ali ono što je obeležilo 2016. godinu, to je pre svega monitoring ili SCADA sistem koji smo radili, čija vrednost negde oko 39 miliona dinara. Taj sistem podrazumeva kompletan monitoring naših sistema, on znači praćenje, kontrolu našeg vodovodnog sistema, ali ne samo grada, nego i svih 17, odnosno sada 18 sela koje se nalaze u sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. To opet znači da u svakom trenutku iz jednog centra, taj centar je sada u crpnoj stanici Brilovac, možemo da pratimo rad pumpi, protok, mrtnoću, hlorisanje i dezinfekciju vode, znači apsolutno sve parametre koji su bitni, ne mora majstor da ode tamo da bi video šta se dešava ili to bude kasno pa nastrave u pumpe. Znači sada iz jednog centra pratimo, kontrolišemo, ali vršimo i upravljanje daljinsko, znači sada možete daljinske da uključite i isključite pumpu, možete mnoge parametre iz jednog centra da kontrolišete. Mislim da je to ovako nešto što je poprilično savremeno, što ima mali broj vodovoda u Srbiji, što je možda standard za neke bogate zapadne zemlje, ali eto uspeli smo da napravimo jedan sistem na koji smo poprilično ponosni i koji ćemo verovatno širiti nadalje, znači na grad, ostalo nam je da uradimo takozvano sektorisanje. Monitoring je iz KFE-a počeo da funkcioniš, ili? Da, monitoring funkcioniše od juna meseca, znači govorim da mi to možemo da pratimo i putem aplikacije na našim mobilnim telefonima. Prve rezultate pretpostavljam da ste videli. Pa naravno, pre svega kažem, smanjili smo troškove, da ranije smo morali svakodnevno da šaljamo naše ljude na terenu da bi videli šta se dešava sa selima.
Znači, nije malo 17-18 sela razbacanih po Pirotskoj opštini da u svakom trenutku znate šta se dešava. Ako ništa drugo, smanjili smo te troškove, oslobodili ljude da mogu da budu angažovani na nekim drugim kvarovima, ne samo u nekim praznim oblacima, da kažem, jer nekad morate da šaljete ljudi kad nema kvar da biste znali šta se tamo dešava. Znači, ovakav sistem na kraju krajeva pravi, kažem, i značajne uštede pre svega u gorivu, u vremenu koji naši majstori potroše u prazno, da kažem, uslovno, i znači njihovo je sada raspoloživo radno vreme usmereno upravo na investicije, odnosno na otklanjanje kvara. Dobro, monitoring KFE, rekao se koliko je para izdvojeno za to? 39 miliona dinara je znači potrošeno za ovaj sistem. Ja sam rekao, dve stvari su čini mi se obeležile 2016. godinu, druga je dva prelaza preko reke Nišove. Znači, negde ukupno oko 15 miliona dinara je utrošeno na sve to, bar u 2016. godini. Kažem, po dužini to je relativno malo, možda stotinak metara ukupno, ali po značaju i te kako bitno je pretilo da bukvalno deo grada Tijabara ostane bez vode. Znači, cevovod koji vodi od Krupca prema crkvenoj stanici Berlovac u jednom trenutku je bio ugrožen, što zbog vode koja je pretila da odnese cevi, opet zbog eksploatacije šljunka, čini mi se ovako nenamenske, pretilo je da te cevi budu prekinute i da grad ostane bez vode. Sada smo ugradili znači, najsavremenijim cevima, sve to stavili ovaj u beton, obezbedili i nadamo se za narednih 50 godina sto rešili problem, odnosno dobili smo jednu sigurnost kada je u pitanju vodosnog dela. To je bila slaba tačka, iskreno rečeno stalno smo strahovali, kažem da se tu nešto ne desi, jer ne možete brzo da otklonite posledice jednog takvog kvara ili kako vode zovem, kažem, neka havarija koja bi se tamo desila. Značajan projekat koji ste takođe, koji realizujete preko KFE-a, je zamena azbestnih cevi. Tu ste već u kilometrima, da tako kažem, zašli. Tu smo imali kontinuitet nekoliko godina, tako je u kilometrima, negde oko 3 kilometra glavnih cevi, pa bude još najmanje 2,5 kilometra nekih priključnih vodova. Znači, tokom ove godine, Cerska, Hađinešina, Kragujevački oktobar, Rogoz, Sokak, Beogradska ulica, deo Niške ulice, sve je to rađeno tokom ove godine. Izvođač je bilo javno preduzeće vodovoda i kanalizacija. Tu smo uspjeli da se izborimo i da izbacimo izvođače van Pirota koji su se pokazali kao katastrofalno loši. Podsećam na vodoprivredno preduzeće Ćuprija koje je prethodne godine dobilo posao. Evo, mi smo uradili taj posao, čini mi se kvalitetno i bez ikakvih problema. Pored toga, uradili smo i ulicu Tanacko Rajić, malo veće dužine, to je i sopstvenih sredstava, nije ovaj program. Posvetili smo se naravno i selima, ove godine smo uradili negde oko 300 metara zamene vodovodne mreže u selu Trnjana, rešili drugu visinsku zonu kada je u pitanju veliko selo, znači uradili hidroforsko postrojenje, uradili regulatorni pritiska za sela Jovanovac, Krupac i Poljska Ržana, gde je tokom leta možda dolazilo do pada pritiska, nadam se da smo sada time ovim uređajima eliminisali. Znači, kao što vidite, bilo je ulaganja i u gradu i znači, podjednak tretman želimo da imaju sela. Na kraju krajeva, evo kažem, to su otprilike neki poslovi koji su obeležili 2016. godinu i vrednost čitave ove priče je nekde oko 56 miliona dinara. Tokom ove godine ste radili, ali nije zavisilo od vas da se sve zaokruži, a takođe iz KFE-a je Berilovac. Iz čitavog ovog programa KFE-a, znači mi smo dve stvari već završili, pomenuti monitoring, sa Niškom ulicom ćemo završiti i zamenu azbestnih cevi u gradu, naravno mi ćemo nastaviti i sopstvene sredstava da radimo, ali što se tiče KFE-a i taj projekat je završen i ostaje onaj najveći i najznačajniji po vrednosti, kažem, finansijski najveći obim posla, to je rekonstrukcija crpne stanice Berlovac. Nažalost, zbog birokratskih administrativnih problema čekali smo dve godine da vlada Srbije odobri preparcializaciju, takozvanu preparcializaciju. Sad su se stekli uslovi da možemo da radimo dalje, projekat završen i po nekoj prognozi do aprila ili maja meseca bi mogli da raspišemo tender. Mi ulazimo praktično u 2017. godinu sa nekim planom od 30 miliona dinara za ovu namenu, iako je vrednost čitavog projekta negde oko 1.200.000 evra. Znači, deo posla bi trebalo da bude završen u 2017. godini i verovatno će deo biti prenešen za 2018. godinu. Opet jedan jako, jako značajan projekat, evo pada kiša, topi se sneg, uvek strepimo da li će se na Krupcu zamutiti izvorište i šta će biti sa vodosnabdevanjem u delu grada koji se zove Tijabar. Upravo je to bio, kažem, i motiv da pre svega uđemo u ovaj program KFE-a. Ja se nadam da ćemo otprilike, eto,
za možda nešto više od godinu dana i posle mnogo, mnogo čekanja uspeti da rešimo taj problem uz velika ulaganja od 1.200.000 evra, ali kažem, to će omogućiti i tehnološki i svakako jednu savremenu crpnu stanicu gdje ćemo imati sve novo, nove pumpe, imat ćemo rezervoar za ispiranje filtra, novi filtrsku ispunu i tehnologiju za eliminaciju mutnoće. Sela ste pomenuli ili prošli samo. Ja bih da tu bacimo akcija, s obzirom da se sećam vremena kada ljudi u selima nisu želeli saradnju sa vodovodom, a sada se utrkuju da budu bliže vama. Dosta toga ste osvojili, da kažem, što se sela tiče. Ova godina, kako, pretpostavljam da su na listi čekanja mnogi. Sela ostaju u nas. Vi ste u pravu, znači nekad je bila ta priča zašto da damo, to je naše, zašto da damo. Pa skupa cena vode, pa ovo, pa ono. Naravno, kao i u gradu gde se mi trudimo da u toj trci sa vremenom što više azbesta zamenimo i loših cevi, pa nadam se da u tome uspevamo. Jednostavno, to je situacija u selima. Dotrela mreža, nema ko da to održava i ljudi su shvatili da ugrožavaju svoje vodosnabdevanje. Krenula je ta priča, Petrovac, Vojnegovac, Sukovo, selo Izvor, jednom za jednim selom to se uvećavalo i očigledno je da su ljudi shvatili, znači da sada ima ko da brine o tom. I stigli ste do cifre? Koliko sela? 18 sela, zadnje je Ponor, naravno, koje je u našem sistemu. 18 sela su, znači, do sada u našem sistemu. Sve to funkcioniše, sa nekim selima već dva puta pravili one ugovore na po 4 godine o poslovno-tehničkoj saradnji. Očigledno je da su... Sigurno da mnogi čekaju, da traže da... U ovom trenutku, ako govorimo o nekom ozbiljnom čekanju, tri sela su na listi čekanja. Od toga smo sa jednim selom, odnosno mesnom zajednicom, to je Belo Polje, praktično već jedan tehnički deo posla uradili, formirali zajedničku komisiju, locirali sve slabe probleme, znači zajednička komisija, predstavnici vodovode, predstavnici mesne zajednice su par dana obilazili zajedno selo i mi očekujemo da negde januara meseca potpišemo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji s Belim Poljem. Znači, to je sledeća mesna zajednica. Uz nju ide na neki način, pošto je to zajednički vodi Gradište, znači možemo da ih tretiramo kao jednu ili dve mesne zajednice, a na listi čekanja su još i Činiglici i Staničenje, gde ćemo vratno tokom godine tu istu priču privesti kraju. Kao što vidite, svake godine lista sela se širi, na neki način to jeste nama mnogo veća obaveza i mnogo više posla, ali na kraju krajeva to je naš posao, moramo da omogućimo svima kvalitetnu vodu. Ja bih samo još jednom hteo da pomenem, samo potpisivanje ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji ne mora ništa da znači. Za nas je to obaveza u svakog odmah istog trenutka maltene od 1.000.000 dinara ulaganja. Znači u svakoj mjesnoj zajednici ili selu najčešće je problem pumpa, ili nema rezervne. Dotrajao je, znači, cevovod, kontrola kvaliteta vode se nikada nije vršila ili se vršila jednom u 2 godine, a mi sad imamo obavezu da 4 puta mesečno uzimamo uzorke, znači u jednom selu. To je velika promjena, znači, ali znači jednu sigurnost kada je u pitanju kvalitet vode. O kanalizaciji ništa nismo rekli. Kanalizacija, što se tiče grada, na neki način je možda bilo u drugom planu do sada. Ja se nadam da ćemo tu priču aktualizovati sa pričom o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Zašto ovo pominjem? Zato što se tamo u tom nekom pismu o namerama ili predugovoru pominje cifra od 10.000.000 evra za postrojenje, ali i 1.000.000 evra za grad, za otklanjanje slabih tačaka kada je u pitanju kanalizacije. Što se tiče sela, naš dugoročni plan koji smo napravili bio je da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju. Nažalost, to ne ide tako brzo kao što smo mi možda želeli ili kao što žele sami meštani, ali ta priča u 2017. godini će se nastaviti. Da vas podsjetim, mi smo napravili za možda 3 godine 25 km kanalizacije. Govorimo o Gradišnici, Krupcu i Poljskoj Ržani, eto sela koje su dobile kanalizaciju. 2017. godina će označiti početak radova u selu Izvor, kada je u pitanju kanalizacije. Najverovatnije, najpre mini postrojenje za prečišćavanje i deo cevovoda prema Nišavi, a u 2018. godini bi trebalo da se radi i mreža kroz selo. Ali da ne zaboravimo da ste rešili i problem Kozaračka. Problem Kozaračke, da, pa evo, vreme brzo leti. Te pumpe. Ima, znači, eto, neke stvari čak i zaboravimo tamo. Ja pokušavam da ne zaborem. Tako je, tamo smo uložili, znači, negde oko 6.000.000 dinara za nove pumpe, za jednostavno prepumpavanje. Vidjet ćemo šta eventualno možemo još da doradimo tamo u Kozaračkoj ulici, možda još neki preliv na početku Kozaračke, kažem, da bi sveli na minimum taj problem tamo koji su ljudi imali.
Tako da, evo, vi ste mi sada podsjetili za nešto što smo maltene kao, ovaj, ovako, kao nešto manje investicije koje smo izabrali. Ja bih samo još jednom znači napomenuo, hoću da pomenim i Birlovac kao neko ko čeka na rešenje problema kanalizacije. To ne znači što ih nismo stavili u plan za 2017. godinu da se neće ništa raditi. Pokušat ćemo da konkurišemo na razna mesta od ministarstva pa nadalje, znači imamo projektnu dokumentaciju da eventualno obezbedimo sredstva, tako da na neki način pokušavamo da izvori Brilovac posmatramo maltene kao jedan problem. I to su sela ili mesne zajednice koje su bukvalno nadomak Pirota. E sad, ajmo u 2017. godinu da krenemo od ovoga što ste pomenuli, od tog istorijskog postrojenja koje bi trebalo da reši veliki problem i da zaista bude nešto što je veoma značajno. Kakva je tu situacija, koliko je do nas, a koliko je do drugih? U ovom trenutku do nas apsolutno nije, znači mi pokušavamo da budemo opet... Znam, zato pitam i akcentiram. Jednostavno, spremni smo za sve investicije, evo kao što vidite ovaj program KFE-a sprovodimo jako uspešno i nijednog trenutka, nijedne sekunde se nije nešto čekalo da problem bude vodovod. Mi smo naš deo posla odradili maksimalno, kao što se trudimo da i kada je u pitanju postrojenja budemo spremni. Naša spremnost se sagleda pred svega u tome da smo parcelu za postrojenje odredili, na jednoj od sednica skupštine ta parcela definisana, krenut ćemo polako u otkup onoga što nije opštinsko, znači mi smo što se toga tiče spremni. Imali smo pre par meseci posetu jedne delegacije Nemačke ambasade i predstavnika KFE-a i naravno naše osnovno pitanje je bilo kad će biti postrojenje za prečišćavanje, odnosno kad možemo da rešimo finansiranje. Odgovor je bio otprilike sledeći. Za očekivati u 2017. godini da se uradi studija izvodljivosti i da se radi projektna dokumentacija, a realno početak nekih radova bi mogao da bude, ja pazim kako upotrebljavam reći, mogao da bude 2018. Ovo govorim zato što ne zavisi od to od vodovoda, nego u ovom slučaju od potpisivanja ugovora između dve države, Srbije i Nemačke, iz nekog razloga. Da. Srbiji, to je na nivou vlada. Tako je, to je na nivou vlada. Vidim da su i predstavnici ambasade iznenađeni da se možda nama nešto mnogo ne žuri, a Nemci nam nude novac. I to po nekoj ovaj, fantastičnoj kombinaciji od 95% donacije. No ja se nadam da će se to rešiti u tom nekom vremenu i da ćemo eto, jednostavno da uđemo i taj jedan projekat, znači Pirot ima regionalnu deponiju, koliko uspemo da napravimo i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, eto, bit ćemo i zeleni grad, ekologija. 10 miliona, to nije malo para. Kako bi se finansijska konstrukcija napravila? Pa ja sam već rekao, država Srbija će dobiti pod sledećim uslovima 95% donacija, 5% učešće lokalne samouprave ili vodovoda. Takve uslove su već dobili Kruševac i Vranje, pa smo se mi nadali da možemo i mi tako da dobijemo. U najgorem slučaju to može da bude za neki procenat lošije, zavisi to sad već od politike našeg ministarstva koje bude sprovodilo sve ovo, ali kako god, veliki iznos donacije i bilo bi šteta da propuštimo da rešimo jedan veliki ekološki problem i to pre svega sve. To bi isto išlo uz KFE? Da, na neki način, eto, KFE je preuzeo Srbiju kao neko ko je poprilično para pre svega Evropske unije, uložio u najprvi sistem za vodosnabdevanje, a narednih nekoliko godina će se to u Srbiji odvijati za postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, već smo govorili da je bilo 15 konkurenata za sve ovo, ostalo nas je 7, za koje je sigurno... Mi smo na tom spisku. Upravo tako, mi smo na tom spisku, ostali smo na tom spisku i nadam se da ćemo to uspešno sprovesti. Samo treba reći, hajde da se malo hvalimo, Nemci ne daju pare tek tako svakome, tako da ste vi zavredili kod njih poštovanje i pažnju i evo, ovaj dosadašnji rad, dosadašnja saradnja vam je podigla rejting kod njih za dalji rad. Upravo tako. Znači, pre nego što uopšte krenemo u neku priču, obično dođu nekoliko delegacija i dođu najmanje dva puta, stručnjak za tehniku i stručnjak za financije. Sve naše papire pregledaju i tek onda dobijate eventualno zeleno svetlo za dalje razgovore. Sva ova priča koju mi do sad imamo kao vodovod u saradnji s KFE-om je bila pozitivna. Grad Pirot isto ima jako dobar imidž i je sve investicije do sada ili donacije sprovao veoma uspešno. Tako da mi kao grad i kao firma imamo jako dobar imidž i mislim da ljudi jednostavno žele da rade s nama. Birlovac je projekat koji treba realizovati, pretpostavljamo, u narednoj godini. On je iz KFE-a. Šta još ostaje od tih repova iz tog ranijeg ugovora sa KFE-om? Ili ga zaokružujete već?
nema više repova, time bi se otprilike zaokružila ta priča što se tiče KFE. Znači, Berilovac je ostao? Tako je. Jedino je Berilovac ostao, kažem, kad to završimo, mi praktično tu priču s KFE-om od nekih 3 miliona evra, koji verovatno neće biti potpuno iskorišćeni. Znači, da vas podsjetim i ono što ovde nismo pomenuli. Deo priče sa KFE-om je i novi rovokopac, i nova cisterna, i novi kamion koji smo dobili. Bravo. Očekujem još nekoliko automobila tipa pick-up za naše majstore i još jedan kamion negde u februaru, martu, tako da ćemo otprilike potpunu mehanizaciju da obnovimo. Opet je sve to 30% donacija i sve to što dolazi je bez carine i bez poreza. Tako da je to finansijski jako, jako povoljno za javnu preduzeće. Očekujete da Berilovac, ja stalno pomenjam to, očekujete da Berilovac u 2017. odmakne? Mi smo oprezno stavili neku cifru od 30 miliona dinara za Berilovac u 2017. godini. Ja sam siguran da bi morali da krenemo i da tamo uradimo posao. Znači, jednostavno, verujem, mnogo smo vremena izgubili, to kažem potpuno nepotrebno, jer svo ovo vreme neki novac je čekao na računu, nije bio problem financije, nego naše neke birokratske probleme. Vam, KFE-a, šta još planirate u 2017. godini iz vaših sredstava? 4 miliona se odvaja, najmanje 4 do 5 miliona svake godine za opet zamenu ulica. Mi imamo neki interni spisak naših ulica gde ćemo vjerojatno to ukrstiti sa planovima nekadašnje direkcije, odnosno sad će to biti javno preduzeće za izgradnju. Znači, svake godine će se opet menjati vodovodna mreža u gradu. Na svu sreću nemamo više neke kritične ulice gde svakodnevno imamo kvarove, to je sad ovako malo relaksirajuća situacija gde možemo da biramo šta ćemo i kako ćemo da radimo. Znači, ta priča će se nastaviti i ove i 2018. i 2019. i nadalje. Svake godine moramo par kilometra mreže da zamenimo da bi imali uredno vodosnabdevanje i da nemamo nikakvih problema. Vi ste u stvari sad u vremenu kada pripremate taj plan i program koji treba prođe gradsko veće, zatim i sednicu gradske skupštine, tako da pretpostavljam da je sve to uobličeno za narednu godinu. Da, jedino kažem što smo kod ulica možda ostavili ono tri tačke, opredelili smo sredstva, nismo definisali potpuno ulice, znači zavisno od situacije tamo gde budu najveći problemi, tamo ćemo raditi ili ćemo naše planove uskladiti sa novoformiranim javnim preduzećem za izgradnju. U toj priči naravno svake godine najmanje 3 miliona predviđamo za ulaganje u sela. Znači, preuzeli smo selo Izvor, uradili cevod od Berilovca prema selu i sve je to novo. Sanirali njihov rezervoar, ali sada se ispostavilo da imamo problema sa seoskom mrežom. Eto, neophodno je ulaganje tamo. Imamo jednu deonicu u selu Gnjilan gde imamo česte kvarove, morat ćemo tamo da uložimo u to selo. I verovatno će se pojaviti neke neplanirane stvari kada su sela u pitanju. Evo, pomenjem tri sela koje treba da preuzmemo gde ćemo morati da uložimo najmanje po milion dinara. Znači, eto, i sela i grad otprilike jednak tretman kada je u pitanju grad. Za kraj ona konstatacija, čitamo veoma često, nema vode u tom gradu, nema vode i tako dalje. Pirot kao grad nema taj problem. Mene interesuje, vi gledate u budućnost, imamo izvorišta koje imamo, da li razmišljate da eventualno u nekom trenutku kada se potrošnja vode poveća, da imate kesa u rukavu, još neko izvorište na koje možete da računate? Mi smo više puta pominjali Sarlah kao mogućnost za vodosnabdevanje. Znači, tamo smo radili bunar sa 30 litara u sekundi. To je relativno povoljno, pošto nam je blizu rezervoar i najpovoljniji ekonomski za jednu eksploataciju. A ja bih htio da vam ponovim još jednu veoma važnu činjenicu. Malo pre smo pomenuli dva prelaza preko reke Niša. Sa novim cevima mi smo uštedili negde preko 30 litara u sekundi. Znači, tamo smo imali parove, tamo je voda tekla na sve strane. Evo, uštedili smo 30 litara sa ovim ulaganjem. Znači, to nije samo sigurnost i bezbednost, nego to je ušteda. Znači, mi ćemo sada u ovoj godini, ovog trenutka i nadalje imati nekih rezervnih 30 litara koje su ranije odlazile ko zna gde. Tako da, dve stvari su. Jedno je ispitivanje novih izvorišta, koje otprilike bude i dugoročno vremenski traje i veliko je ulaganje. Imate ovo što mi radimo, sanaciju vodovodne mreže i uštede. To su dve paralelne stvari koje radimo i upravo zato Pirot ima vode. Za razliku od drugih gradova gde nema ulaganja, gde ljudi verovatno na samom izvorištu imaju dovoljno vode, ali ako ta voda ne dođe do potrošača, onda imate problem. U nekim evropskim relacijama je i taj kriterij veoma važan, koliko se vode troši. Dakle, koliko ljudi daju na higijenu i sve ostalo. U ovim našim srpskim relacijama, koliko Pirot troši, a koliko imamo?
Pirot troši, naravno zavisno od toga da li je zimski ili letnji period, od nekih možda 180 litra u sekundi pa do možda 250 u maksimum tokom letnjeg perioda. Znači mi imamo tu količinu vode samo na Krupcu praktično, imamo izvorište Kavak sa nekih 80 do 100 litara u sekundi, imamo rezervno izvorište Gradište sa još 100 litara. Kao što vidite, imamo dosta vode čak i u rezervi. Mi smo uvek polazili od toga da smo u jednom trenutku možda imali raspad privrednog sistema, industrija, firme ne rade, i sa nekih preko 5,5 miliona kubnih metara godišnje mi sada imamo 3 miliona i 600. Možda i to zato Pirot ima vode, zato što smo imali tu nesreću da se i potrošnje vode strahovito smanjila. Ali živimo u uverenju da će verovatno vremenom neka nova privredna subjekti da se otvaraju, da će biti veća potrošnja. Pa upravo zato sada govorimo bez obzira što u ovom trenutku imamo čak i rezervu vode. Pokušavamo da napravimo neku projekciju za 10-20 narednih godina. Možda će doći neki privredni subjekti koji će trošiti veliku količinu vode, pa će im onda biti potrebno. Ne možete onda da im kažete sačekajte 10 godina da mi to sve obezbedimo. Znači jednostavno hoćemo da u svakom trenutku imamo možda neskromno da kažem i duplo više nego što nam treba, nadajući se da će se ovde otvarati novo radno mesto i nove firme. Direktore, još dva pitanja. Na početku smo konstatovali da nastojite da svaka godina bude bolja. Šta, kako razmišljate o sledećoj godini? Generalno. A kad kažem bolja, to znači imat ćemo makar par miliona više investicija nego što smo imali u 2016. U 2016 smo imali par miliona više nego što smo imali 2014. 15. Znači, naša želja se uglavnom svodi na to da pre svega imamo što više investicija i da rešimo što više problema. Ja sad ovde nisam pomenuo neke stvari, a i te kako su važne. Znači, imamo cevovod od Krupca prema Berlovcu profila FI600, koji je isto građen davno i koji do sada nije ozbiljnije rekonstruisan. Imamo jednu želju da industrijski vodovod ili vod koji ide od Berilovca prema Tigru izvršimo rekonstrukciju, jer imamo jedan veliki privredni subjekat tipa Tigar MH, znači hoćemo da imaju pouzdano snabdevanje vodom. Znači to su stvari koje ovde sad nisam pomenuo, ali koje su u našim planovima i to su krupne investicije. Vidjet ćemo kako ćemo ovaj da organizujemo čitavu tu priču oko finansiranja, ali jednostavno kažem hoćemo da uradimo sve i da u svakom trenutku svi imaju dovoljno vode. To znači da bez obzira na vremenske prilike, Pirot treba da ima kvalitetno vodosno delenje. Direktore, za kraj, to sam, da tako kažem, omogućio svima, pa i vama, da Piroćancima pošaljete poruku za Novu godinu, Božić i pravoslavnu Novu godinu. Ja uvek poželim pre svega zdravlje, mir, sreću i mislim da je to ovako dovoljno. Moramo da budemo samo strpljivi, uporni u svemu onome što naumimo da radimo. Evo, kao što vidite, Pirot je, čini mi se, primjer da može da bude drugačiji od ostatka Srbije. Svako treba sebi, valjda i porodično i lično, da stavi sebi neki zadatak i cilj u životu. I ja samo hoću svakome da poželim da mu se to ostvari. Ja obično kažem na kraju i da poštujemo više sebe i naše ljude. Pa mislim da nema razloga da budemo inferiorni odnosno na druge naprave. Treba da budemo ponosni, treba da cenimo svoje znanje, a Pirot i u Pirotu žive vredni ljudi i mislim da je to otprilike neka vredni i skromni ljudi i mislim da je to otprilike neka dobitna kombinacija da svi napredujemo svake godine. Direktore Nikoliću, hvala vam lepo što ste govorili za našu medijsku kuću i želim vam sve najbolje u narednoj godini. Hvala i vama.